Dobroveče, pratite informativnu emisiju Kroz grad. Ja sam Marijana Tolimira, ovo su vesti dana. Smešteni kapaciteti za najluđu noć popunjeni do poslednjeg mesta i u Subotici i na Paliću. Arhitekta Titus Mačković ostavio Subotici više od 400 projekata. Pitali smo vas i po čemu ćete pamtiti godinu na izmaku, a šta očekujete od 2020. Smešteni kapaciteti u Subotici na Paliću su popunjeni za novogodišnje praznike, pokazuju podaci turističke organizacije Subotica. Zainteresovanost turista za Palić nije jenjavala cele godine, pa se ni novogodišnja noć ne razlikuje. Smeštajni kapaciteti Elit Palić odavno su popunjeni, a gosti su i domaći i strani. Mi smo uvijek popunjeni za novu godinu, ali možda kažemo da je bilo mnogo više interesovanja nego prošle godine. Mnogo više gostiju je se interesuo za dolazak na Palić, tako da, pošto kod nas nije se moglo naći mesta, verovatno su i ostali objekti na Palić popunjeni. Dolaze dosta gostiju, imamo iz Rumunije, imamo dosta gostiju iz Hrvatske, imamo iz Bosne i Hercegovine dosta, imamo naravno Beograđani prednjače u svim mogućim pogledima, Beograđani jako vole naš Palić. Slobodnih kreveta za najluđu noć nema ni u hotelskom, ni u privatnom smeštaju. Gosti su počeli da dolaze još uoči katoličkog Božića. Najviše ih stiže za sam doček, a neki će i pravoslavni Božić proslaviti na severu Bačke. 100% popunjenost smeštajnih kapaciteta za novu godinu postala je karakteristična za Suboticu i Palić. Ko nije još odlučio, neka slobodno dođe na gradski trg za novu godinu gde nas čeka bogat program, tako da pozivamo sve turiste i sugrađane da dođu i da zajedno uđemo u 2020. godinu. Subotičani i gosti našeg grada koji odluče da u novu dekadu uđu na gradskom trgu. Ponoć će dočekati uz Alena Ademovića, tradicionalni valcer na lepom plavom Dunavu i neizbežni vatromet. Palata Manojlovića, Milinović, Dimitrijević i Žuta kuća samo su neki od objekata koje je projektovao Subotičanin Titus Mačković, a koje svojom arhitekturom daju secesijski pečat našem gradu. Mnogi od njegovih građevina danas su spomenici kulture, međutim o njegovom životu i radu malo se zna. Sa svojih preko 400 objekata, od čega je 360 potpisao, Titus Mačković je Subotici dao osnovni oblik kuće gradske palate na Korzou, ulicama Matka Vukovića, Braće Radić, Dimitrija Tucovića, Đure Đakovića i Šandora Petefija, kao i nekih od vila, pomoćnih objekata, škola, crkava i drugih građevina. Povodom stogodišnjice od njegove smrti, u Gradskom muzeju organizovano je predavanje na kom su o njegovom životu i radu govorili istoričar umetnosti Mirko Grlica i arhitekta Gordana Prčić-Vujinović. Umetnički doprinos Titusa Mačkovića našem gradu pre svega se može videti u prekrasno oblikovanim fasadama njegovih zgrada. Pored toga što su one iznutra funkcionalne i prilagođene ugodnom i komotnom životu kako se zamišlja onda u 19. veku, one su i prave umetničke tvorevine. Subotica je danas jedinstvena celina u našoj zemlji, baš po tome što smo uspeli da sačuvamo sve te zgrade, a najveći njihov broj je baš Titus Mačković projektovao. Čovek koji je imao velika interesovanja i celim svojim životom se nesebično davao umetnosti, 1919. godine u gradskoj bolnici umire osiromašen i zaboravljen od svih. To je zato što nije pripadao ono vremenim društvenim razredima. Nije se deklarisao nacionalno, nije bio član određenih partija i zato je imao razne amplitude u svojoj karijeri, dok je na kraju ostao sam u svojoj karijeri i tu se najbolje i osjećao. To je razlog kao i danas. Ako niste deo neke šire zajednice, onda je čoveku teško da opstane. To je bio upravo njegov slučaj.
Povodom predavanja upriličena je i prigodna izložba predmeta iz porodične kolekcije Mačković, koja sada pripada zbirci Gradskog muzeja, a koju je pripremila istoričarka umetnosti Olga Kovačev-Ninkov. Tako su posetioci bili u prilici da kroz nekoliko predmeta koji su bili vlasništvo Titusa Mačkovića, njegove ćerke Angeline i ostalim članovima porodice, osete doba 19. veka u kom je obitavao ugledni građanin, glavni gradski inženjer i projektant Subotice. Kraj godine je tradicionalno period kada se sumiraju rezultati što na ličnom, što na poslovnom planu, ali i vreme za nove želje i planove. Pitali smo naše sugrađane po čemu će pamtiti godinu od čije kraja nas deli tek nekoliko sati i šta očekuju u novoj 2020. godini. Po svemu lepom. Ćerka mi se udala, starija ćerka mi se udala. I to nam je bio najveći događaj u ovoj godini. I jako smo sretni zbog toga. Ja sam počela da radim. I po tome. Uspesima. Uspesima na poslu. Bila je okej, prošla je na zadovoljavajući način, nije bilo nekih velikih stresnih problema i situacija. Neka i sledeća bude ovako, ja ću biti zadovoljan. Pa, ove godine sam se oženio, znači to mi je bio najveća promjena u životu. Izašla mi je treća zbirka pesama, znači te dve stvari su mi ove godine baš bile. Ovome ću pamtiti ovu godinu. Dobila sam unuku, to mi je najlepša godina u životu. Stvarno mi je jako lepo prošla ova godina. Dobrom, po dobrom. Šta vam se to desilo? Sve je dobro. A, po njoj. Iskreno ne očekujem ništa. Ništa bolje. Ako bude isto, i to će biti uspeh. Sve tako, Janje. Zdravlje da bude i da se može zaraditi para za život i tako. Zdravlje, da porodica bude zdrava, srećna, da svi ostanemo zajedno na okupu i da se bude lepo. Želje su mi samo da budem zdrava i svi ljudi da budu zdravi. Neka bude bar kao ova, ako ne bolja. Mnogo bolje. Mnogo bolje. Zdravlja pre svega i mira u celom svetu. Da budemo zdravi. Znači zdravlje pre svega. Da, najviše. Najbolje. U svakom pogledu. I bolje plate, penzije, više primanja, sve. Sve što treba u ovoj novoj godini. Da nam bude bolje, lepše. Drugo šta. Da imamo više para, da imamo više sreće. Tako nešto. Samo da ne idu godine brzo. Već 85 prošlo, ali hvala Bogu još mogu na noge. A zdravlja, sreće, ljubavi. Pa, možda zdravlje i to nešto, ovako od drugoga ništa bolje. Pa da sve je okej, okay, da se budemo zdravi, svi da sve hoće kako treba. Maxi, Lidl, Roda i Trgopromet sutra neće raditi, a 2. januara će radno vreme biti uobičajeno. Nijedna ambulanta doma zdravlja neće raditi sutra i u četvrtak. Do 3. januara dežuraće služba za hitnu medicinsku pomoć. Ni apoteke neće raditi tokom prazničnih dana, a dežuraće ogranak u prizemlju gradske kuće. Prva dva dana nove godine radit će samo pošte na graničnim prelazima non-stop, a 2. dana i pošta u Rodi od 8 do 20.30 i u Univer Eksportu na Bajskom putu od 8 do 19 časova. Autobusi i Subotica Transa će sutra i u četvrtak saobraćati po redu vožnje za nedelju. Linija Subotica-Segedin s vremenom polaska iza Subotice u 6.30 i povratkom iz Segedina u 12.30 će saobraćati 2. januara. Javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo 1. i 2. januara neće odvoziti komunalni otpad sa terena po rasporedu za te dane. U subotu 4. januara odvozit će se komunalni otpad sa terena koji je predviđen za sredu, pa iz preduzeća mole korisnike u mesnim zajednicama Aleksandrovo, Ker, Prozivka, Zorka i Centar 2 da u jutarnjim satima iznesu svoje tipske posude. Žuti džakovi se tokom prazničnih dana neće odvoziti, a i gradska deponija neće raditi. I da pogledamo kakvo nas vreme očekuje 1. januara.
Prvog dana nove godine ujutru slabiji mraz, a tokom dana pretežno sunčano, duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar, a pritisak će biti iznad normale. Minimalna jutarnja temperatura -4, a maksimalna do 4 stepena. Biometeorološke prilike će doprineti smanjenju tegoba kod većine hronično obolelih. Izvestan oprez se savetuje astmatičarima i psihički nestabilnim bolesnicima. Kod osetljivih osoba su mogući reumatski bolovi i neraspoloženje. Za kraj vesti dana. Smeštajni kapaciteti za najluđu noć popunjeni do poslednjeg mesta i u Subotici i na Paliću. Arhitekta Titus Mačković ostavio Subotici više od 400 projekata. Pitali smo vas i po čemu ćete pamtiti godinu na izmaku, a šta očekujete od 2020. Bila je ovo poslednja ovogodišnja šetnja kroz grad. U ime ekipe Televizije Subotica želim vam mnogo zdravlja, sreće i uspeha u 2020. godini.